Poštovani gledaoci, gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Velibor Vukašinović, nekadašnji direktor bezbednosti i nadzora avio saobraćaja i nekadašnji direktor JAT Airways-a, kako se tada zvao. Gospodine Vukašinoviću, hvala vam što ste naš gost. Hvala vam što ste me pozvali. Evo, da vas pitamo kao neko ko je naravno i pilot, to sam zaboravio da kažem, vi ste bili i probni pilot u fabrici aviona UTVA u Pančevu, bili ste naravno i da kažemo i vojni pilot i tako dalje, dakle prošli ste celo nebo što bi se reklo. Prvo da vas pitam, da li ste nekad nešto, ajde ovako malo ezoterično da počnem, videli nešto neobično na nebu? Kao pilot. Jesam, imao sam prilike da objašnjavam to što je neobično nekako u avijaciji. Nisam bio sam u avionu, upravo iznad Pančeva. Bio sam sa Radivojem Rakočevićem, Rokijem našim, koji kasnije bio pilot u JAT Airways-u i tako dalje, ali to je kao rezervista letao sa mnom. Videli smo neidentifikovano leteće telo tokom dnevnog letenja. Meni se činilo da mu je pozicija bila, ali se to meni možda dubinski samo činilo, da mu je pozicija bila negde iznad hipodruma u Pančevu i mi smo javili kontroli letenja i krenuli da se približavamo ka njemu. To je se zadržalo na nebu jedno minut, dva, koliko smo ga mi videli, i nestalo. Znači, antigravitacijski nestalo. Ostaviš jedan mali, onako sivkasti trak za sobom, u obliku slova S. Onda sam u sumrak video kod Topole, svetleće, u nekom letenju koje je bilo tu negde na granici dnevnog i noćnog. Iza Topole sam video neidentifikovano leteće telo koje je relativno stabilno onako proletelo. Definitivno nije avion, to umem da raspoznam. Video sam to i na zemlji. Znači, svojevremeno, 75. godine, sam bio na školovanju u Zadru, to je bio jedno školovanje za komandira avijacijskih odeljenja i eskadrila i tako dalje. I naš četvorica živih svedoka, dan danas, Valeri Bugarinović i Mate Vulić, selovačke avijacije iz Prištinskog puka, Radoslav Lazarević i ja iz Pančevačke 461. eskadrile, znači na školovanju isto vreme. Ulazeći u garnizon Zemunik, videli smo nad platformom gde su kasnije stajali kanadere ili transportni avioni kad dođu između dve piste, koliko je zadarski aerodrom imao, jedno veliko narandžasto telo koje je lebdelo na površini. Ja sam vozio kola, kada nam je vojnik otvorio kapiju, to je jedno kilometar i pol, se mora ići kroz garnizon Zemunik, sve do tog mesta, i nekako kad smo došli u podnožje Borova, i izašli na platformu kolima, to je nestalo. Našli smo vojnika koji je onako, nema pojma što se dešava, puška kraj njega, onako zabavio, raskopčan, bio šokiran očigledno time. Kasnije, obzirom da je Zemunik veliki garnizon, ga je preuzela, preuzeli su ga medicinska služba, dežurni lekar, sanitet je došao po njega i ne znam njegovu dalju sudbinu, mislim, pretpostavljam da je sve bilo okej, ali da je to bilo stanje šoka, jednostavno. Još jedna neobična stvar koja mi se desila u avijaciji, bili smo na jednoj vežbi na jugu, znači, bili smo stacionirani na Niškom aerodromu i Leskovačkom aerodromu i vraćajući se ka Beogradu, ka Pančevu, to je bio avion tipa Kraguj. Ja sam iz neke radoznalosti, neki pokojni Igor je bio u avionu, inženjer elektrotehnike, inače rezervni oficir pilot, u smaknutom poretku bio, ja sam iz neke radoznalosti preleteo vrh Rutnja. I iza toga se počelo pokazivati, znači osnovni instrument u avionu je magnetni kompas. Osnovni, znači po pravilu vazotehničke službe, ukoliko je taj uređaj neispravan, avion je neispravan. Avion je imao svega 14 sati letenja do tada i desilo se iznad Rtnja, kasnije se ispostavilo na magnetisanje strukture kompletnog aviona. Vidio sam da mi kompas pokazuje levo od Juhora,
a morao sam uvijem desno, to je betonavigacija, tu se već avion na pamet leti i mi nije potrebna upotreba karte, ali postoji jedan žiromagnetni kompas koji se namesti, ja ga usmerim avion otprilike u pravcu u kom treba da ide prema Smederevu i vidim odlazak kompasa levo. Taj avion je izbačen iz upotrebe, bez obzira na to što je samo 14 sati leteo. I onda sam se ja jako dugo pitao šta je sa njim. I kada je Aleksandar Radić, naš vojno-politički komentator, pisao knjigu o Kraguju, ja njega pozovem da ga pitam, jer je još neka televizija, pričao sam o tom događaju, neka televizija, međutim, mislio sam da je u depou muzeje. Otišao sam u depo sa saradnicima, nije ga bilo tamo. I onda sam pitao Radića, obzirom da bi on mogao to da zna, on kaže, poslaću ti nešto. Pošalje mi sliku aviona, kuk sam ja sticajem okolnosti 10 godina posle tog događaja kao probni pilot probao, ali mu nisam probao kompas. On je bio među parkiranim avionima ispred Bome Stanojlović u Batajnici. Francuzi su ga kupili i obzirom da je leteo u kategoriji oldtimera, nije bio potreban magnetni kompas. Dakle, ja sam probao, obučio potpukovnika njihovog nosača aviona, francuskog, bio pilot pomorske avijacije, obučio i pozdravio, ne shvativši u stvari da je to avion kog sam poslednji put leteo i poslednji put kad sam ispratio dotičnog kolegu. To su tako neke neobične stvari iz avijacije. A inače, ako me to pitate, znači, ja jako, jako mnogo pilota znam koji su imali susrete sa neidentifikovanim letećim objektima u vazduhu. To su i piloti iz prištinskog puka lovačke avijacije i bihaćkog puka, Suad Hamzić, pukovnik Mihovilović, bili smo na emisiji, on je bio komandant tog puka, on je pričao o tome kako je jurio to neidentifikovano leteće telo koje antigravitacijski leti. U jednoj emisiji smo pričali o tome kako se to ponašalo i kakve probleme zadavalo podgoričkom puku školskom. To je bio puk Vazduhoplovne vojne akademije, gde se grupno letenje radilo, gde se radilo gađanje, raketiranje i bombardovanje, pojedinačno i grupno letenje noću. I tu su imali fenomen da je čitao ih mesec dana, o tome je pričao i general koga vi pozivate u emisiju, komandant puka, on je javno u jednoj televizijskoj emisiji pričao o tome šta im se dešavalo tokom tih mesec dana. Jeste na Delića? Ne, ne. Ne, ne, ne. Mislim na ovog generala koji je bio komandant vazduhoplovstva kasnije. Vi ste pokušavali da ga dovedete u emisiju, jeste mi o njemu govorili? Jurjević, da, Zvonko. Da, Zvonko Jurjević. Zvonko Jurjević, jeste nikako da mi dođe. Na pamet, Zvonko Jurjević je to opisivo. Bio sam u jednoj emisiji gost gde je bio i tadašnji pilot, general Grahovac, pilot tog puka. On je to vrlo detaljno objašnjavao. To je bilo jedno telo. Ja sam u to vreme bio na školovanju u Zadru. Znači, ja sam u dnevnim uslovima, to sam zaboravio da vam kažem, video, to je čitav Zadar izašao na rivu, a u dnevnim uslovima iza otoka Ugljana 8 letećih tela, identičnih, koji su lebdeli. O tome se uključio jedan čovjek koji je u penziji, sada već je bio učenik srednje tehničke škole u Zadru, da se seća tog događaja, ali ja sam ga negde opisao. Ali ovo u Podgorici je bilo 75. godine, počelo u januaru mesecu, da 50 minuta nakon početka letenja, u to vreme su leteli grupno letenje noćno, znači dva aviona, nastavnik i kadet, u prednjoj kabini i pravili jedan krug, veliki gradovi, Tivat, šta ja znam, Berane, Durmitor, Nikšić i tako dalje, i vraćali su se nazad u bazu. Tačno 50 minuta nakon početka letenja, to leteće telo neidentifikovano koje je menjalo boju unokolo se stvaralo u sredini tu negde. Tačno 50 minuta moglo se odraditi pomoću štoperice. Problem je bio što u tom momentu, to je bila 75. godina, veoma osetljiva, znači to je nepuna godina nakon promene Ustava, 74. godine, kada je Jugoslavija pretvorena po meni u konfederaciju, i to je jedno vrlo osetljivo i jako osetljivo vreme. U to vreme je Josip Broz Tito bio u svojoj vili Galebu u Igalu, a to se sve dešava na Crnom Gorom.
Onda je to priličnu temperaturu podiglo. Prvo, uzbudilo je učesnike u tom noćnom letenju, ne znaju o čemu se radi, o tome obavešte naravno i maršal Tito, i onda su čak iz Beograda došli Tatomir Anđelić, koji je bio naš glavni, u stvari, bio član Svetske astronomičke akademije, i Milivoje Jugin, koji se razumeo u te fenomene, putujući po svetu, izvištavajući o tome, i u neko doba doneta odluka se ruši to sredstvo, taj leteći tanjir. Došli su i piloti, obzirom da Podgorica nije imala lovačku avijaciju, došli su piloti iz Batajnice, Ivan Mamić, Ivan Žnidačić, bilo je pilota u rezervi, tako, i dobili su zadatak da, nakon pojavljivanja tog tela letećeg polete, da imali su rakete, da uhvate u zahvat to telo i da govore. Međutim, i tu je u emisiji pričao i gospodin Kostić, koji je, doktor Kostić, koji je bio radarista na Premlaci i pratio to telo. Ispostavilo se da se ono tako poigravalo, u stvari, sa nama, odnosno sa pilotima lovačke avijacije. Oni su od neke brzine koju su dostigli 700 km, prešli u nadzvučnu brzinu i počeli da ganjaju to telo preko Jadranskog mora, a ono im je non-stop bilo na granici zahvata. Što znači da kada bi ispalili rakete, ne bi ga pogodili. Ali ono što je fasciniralo doktora Kostića je bilo što je u trenutku, trenutak, bukvalno menjalo visinu po 5 km, recimo. Ode i to, samo se izbaci 5 km, antigravitacijski, znači, potpuno. Eto, to su neke stvari sa kojima smo mi živeli, koje smo znali, koje svedoci, o kojima svedoci pričaju. Tu priču o jurenju tog sredstva negde, sve tamo do Istre, iz Bihaćkog puka je nedavno pukovnik Mihovilović saopštio u toj emisiji u kojoj smo bili gosti. To su vam neobični događaj. A šta ste vi mislili tada i danas, da li imate objašnjenje šta bi to moglo biti? Gledajte, ja sam bliži varijanti da nekako pratim, jako sam se interesovao za ta društva, kao što je Anne Nerbe, kao što je Vril i tako dalje. I znam da su Nemci radili, da su imali tehnologiju, naime. To je vezano, sada već ulazimo u jednu zonu mistike. Da, to je Marija vezano. Ošić i ostalo. Da, Marija Ošić, ne, ali to, tu ništa nije bez veze. Znači, ti njihovi odlasci na Tibet, ta znanja koja su dobili, nedavno se pojavila knjiga Leonida Ivašova, general pukovnika, koju sam imao priliku da upoznam, general pukovnika koji kada otišao u penziju počeo je da priča o tim fenomenima i objavio je knjigu Zabranjena istina. Tu je opisao, u stvari, opisao šta se sve dešavalo na Tibetu, koje su sve ekspedicije bile na Tibetu, i definitivno je pričao o zemlji kraljice Mod i o tome da tamo postoje civilizacije koja egzistira. Ja, naime, sad se vraćam na ovo šta mislim da je ovo. Ja lično mislim da to veoma lako može biti zemaljska civilizacija paralelna našoj, koja je na višem tehnološkom nivou i tako dalje. Da smo u isto vreme prisutni na planeti Zemlji. Imam dosta priča koje idu u tom pravcu, ali priča o ekspediciji admirala Byrda iz 1946. godine, kada on sa 4000 marinaca, sa svim pratećim brodovima, nosačem aviona, kojim je komandovao admiral Steve Mandarić, čovek naše gore list, je li tako, dolazi i u pokušaju da očigledno osvoji Antarktik. Mislim, to su naoružani ljudi koji su krenuli tamo, negde ispred Antarktika domaćini započinju na antigravitacionim mašinama boj sa njima i desetkuju tu istu flotu. Flota se vrati u najjužniju čilansku ruku i daje izjavu za štampu. Time je čitava stvar bila otvorena. Kasnije čak ima priča unuka Dwighta Eisenhowera, koji je bio predsednik SAD, priča o tome da je Eisenhower potpisao jednu vrstu kapitulacije. I da je, da zbog toga Antarktik ni dan danas nije naseljen, ti ga imate recimo na Google Earthu, nemate nikakav podatak gde bi se šta moglo nalaziti, ili tako.
sem Pariza Slina koja je liča na piramide, evo pogledajte ko je zainteresovan, videće, zabranjeno je strogo nadletanje samog južnog pola. Zanimljivo je takođe da sistem HARP funkcioniše na severnoj polulopti, a na južnoj polulopti ga nema. Govori o tome da se na toj južnoj polulopti ipak nešto drugačije dešava u odnosu na severnu polulopti. Tako da je to, ta priča koju su ispričali pomorci, znači oficiri, admirali koji su bili u misiji sa admiralom Byrdom, dole govori o tome da su se susreli sa razvijenom civilizacijom. To isto je na jednoj od moskovskih televizija pričao i Leonid Ivašov. Kakva su njihova iskustva, su negde poslednji Amerikanaca, oni sa tri podmornice krenuli prema Antarktiku. Takva ista leteća tela, koja su i podjednako brzino letela kroz vodu kao i kroz vazduh, su manevrima dale znak Sovjetima da se vrate nazad. To je bio njihov pokušaj. Znači, sa dve strane potvrđeno da je Arktik zaposednut, na Antarktik, Arktik, pardon, da je zaposednut. Južni pol je misterija. Postoji u toj knjizi Leonida Ivašova u stvari i priča o tome na koji način su Nemci kolonizovali. Da li su oni u nekom paktu sa tom civilizacijom koja živi tamo, ili su oni ta svoja znanja podigli na nivo, jako su radili. Oni su 7 vrilova tih antigravitacijalnih mašina, imali su tu pomoć vrhunske nemačke nauke, tako, imali su pomoć čuvenog Viktora Schaubergera, koji je radio sa njima na tome i tako dalje. Neobična priča vezana za njega, da je posle rata otišao u Ameriku i 7 dana nakon povratka umro. 7 dana je bio isleđivan oko svega toga što se dešavalo u tom programu Vrilu. Ja sam, dakle, mišljenje Leonida Ivašova je da su Nemci ušli u Drugi svetski rat jer su dobili znanja o atomskoj bombi, znanja o antigravitacijnim letećim mašinama i tako dalje, i imali svest o tome da mogu da dostignu superiornost nad, inače nikada ne bi krenuli na Sovjetski savez. Veoma interesantno, moram da vas pitam odmah, ajde da jednu misteriju isto razotkrijemo kao pilot, ali ovoga puta da kažemo, da objasnimo gledaocima. Kao prvo, da li je zemlja ravna ili je... Gledajte, ja zaista nisam, ja sam bio... Pre to neki... može pilot da proceni? Pa gledajte, sa 22.000 metara, recimo, u visinskom letu se vidi. O tome mogu da vam pričaju oni koji su zakoračili u kosmos. Ja lično sam čuo od kosmonauta, evo sad ću vam reći, Sebastianova, Leonida, ovog Leonova, Aleksandrovića, koji je 310 dana probao u kosmosu, da je zemlja okrugla. Evo, mislim, Edwin Aldrin, 12. godine u ovom. Prvo pitanje, da li su bili na mesecu? Da, bili smo. Da li je zemlja okrugla? Da, zemlja okrugla. E, to isto su mi rekli i ruski kosmonauti. Pazite, ruski kosmonaut Leonov je bio predsednik društva Rusko-srpskog prijateljstva u Moskvi. Veliki prijatelj. Aleksandar Aleksandrović je čovek koji je na Saljutu 7 i kosmičkoj stanici Mir kao inženjer probao 310 dana. Absolutno nema, kaže, nema dileme da su oni bili na mesecu i nema dileme da je zemlja okrugla. Uopšte, mislim, nisu oni, ne mogu da ta zavera među njima da bude na taj način proširena. Kako sovjetski kosmonauti, tako i ovi. Meni je rezon da je, recimo, bio sam sa ovim arhimandritom, kako se zove, ovim svešteljikom koji se pojavljaju i kod vas. Nedavno on mi je dao jednu knjižicu, za njega je zemlja apsolutno ravna, ne postoji vasiona, zvezde su okačene negde, o nebeski svod i tako dalje, to meni ne pije vodu. To sam mu i rekao, brate. Nikanor, nije, ne, arhimandrit, ne mogu se. Setit ćemo se, da. Setit ćemo se, bio je gost kod vas. Aha. Setit ćemo se, nije problem, da.
Dobro, eto, to je zato što se stalno ta priča prožima da nema dokaza i tako dalje, govore da bi, eto, vi piloti morali stalno da naginjete, ajde da kažemo, prednji deo aviona, da ne biste, ako biste produžili pravo, napustili. Ne, to su, pa ne, da vam kažem, to su, to odrađuje elektronika, ali vi uvek imate istu visinu u odnosu na, a ta zakrivljenost nije to onako na kratko parče, ili koliko avioni lete, ili interkontinentalno, vama postoje uređaj koji vas, autopilot koji vodi, razumete? Da. Sad sam se setio, Nikodim. Man da, mislim, da. On je napisao i tu knjižicu ovaj, koju mi je poklonio i ja gledam, on to nešto bazira na Bibliji, ne stoji mu teorija. Mislim, zaista, imao sam prilike baš da je pogledam, kada je to bilo, u nedelju prošlo sad. Bio sam da odradim ovom Blumenau, koji je gostovao kod vas. Jeste Miša? Da. Nešto što sam mu obećao ranije. I tako tamo setem Nikodima. I on krene sa tom pričom o ravnoj zemlji i o vasioni, mislim, jednostavno, očutao sam iz pristojnosti. Evo sad još jedna tema isto vezana za te teorije zavere jeste da, navodno, zbog toga što je zemlja ravna, ne postoje letovi nad Pacifikom, na primjer, između Severne Amerike i Azije. E sad, evo, ja ću da pokrenem temu. Pre svega, meni to deluje interesantno da ljudi, naravno da su ljudi radoznali i tako dalje, ali sama spoznaje toga kolika je površina Tihog okeana i ostalo, možda pomaže u toj priči. Ali evo, recite vi. Pa, gledajte, suština je u tome da se ta avijacija drži kopnu. Iz razno raznih razloga. Prvenstveno iz razloga eventualnog prinudnog sletanja, usled kvara na jednom motoru, ili ako je avion četvoromotorni, dovoljno da jedan motor prestane da radi, da vi potražite alternativno sletanje i tako dalje. To je ogromna vodena površina, bez mogućnosti da se takva stvar odradi. Ili recimo, ukoliko dođe do prinudnog sletanja na vodu, ko da dođe do vas i kako da dođe do vas, razumete? To su vrlo ozbiljni razlozi da se, u stvari, leti preko mora. Leti se između Evrope i Amerike, ali se bira taj North Atlantic Track gde je najmanje rastojanje između kopnenih površina. To vam je otprilike objašnjenje. Ali imate te letove za Australiju, za Novi Zeland, recimo. Dakle, imamo te letove, šta ste rekli, Australija, Novi Zeland i ostalo. Australija, Novi Zeland, to je bog iza nogu, ali se drži avijacija kopnenih površina. Kažem vam, zbog mogućnosti prinudnog sletanja iz ovih ili onih razloga. Neko oštećenje, dobro, ptica već na toj visini nema, ali su mogući kvarovi. I kad avion ide na prinudno sletanje, mora da ima čvrstu površinu ispod sebe. To je otprilike razlika. Takođe, iznad Tibeta govore isto da nema leta i tako dalje. Međutim, video sam neki video vezano za to, govore da je konfiguracija terena toliko da se prosto to namerno zaobilazi zbog vetrova, a nema ni jednog aerodroma u blizini. Pa nema, to bi recimo moglo da bude objašnjenje, ali sam Tibet je misteriozan prostor, definitivno. U toj knjizi Leonida Ivašova piše dosta o tome da su drevna znanja o pet civilizacija prethodnih sačuvana tu. Drevna znanja o tome da je, pa vi imate, recimo, ono što je za mene uvek bilo, nisu mi bila jasne Ramajana i Mahabharata, drevni epovi, međutim, oni govore o jednom stravičnom nuklearnom ratu koji se desio u davnoj prošlosti. Ne znam da li je to bila treća civilizacija po redu, bilo ih ukupno pet, mi živimo šestu sada. I baš sam pre jedan zanimljiv članak pročitao da je ovo šesto izumiranje biodiverziteta na zemlji veoma upozoravajuće. 27 ili 37 hiljada vrsta je ugroženo na zemlji i to se dešava šesti put. Znači, mi smo šesta civilizacija.
svaka civilizacija je izgubila taj biodiverzitet, pa je to ponovo nastajalo i tako dalje, ali sve ono štetno što čovek radi, u stvari izaziva, nije samo moje zapažanje, nego zapažanje mnogih, gde sve manje insekata. Evo, baš smo na primjeru kod mog prijatelja doktora Lubenava bili, i ja sam to primetio, recimo krenete do Niša, tu se vozi nekom većom brzinom, nema insekata na šoferžajbi. Drastično se smanjuju. Onda mi je on rekao, ispričao, šta javno piše u nemačkim novinama, koliko na dnevnom nivou insekata, tona insekata nestaje. Šta se tu dešava, nije mi jasno. Da li je to hemijsko-biološko delovanje na zemlju ili u svakom slučaju nema života bez biodiverziteta. Toga bi morali da budu svesni oni koji čine loše planeti Zemlje. Evo sad i da vas pitam ono što je svakako bila politička tema, još jedna, ajde kažem, u nizu afera koje potresaju odnose Zapada i Belorusije, jeste i prizemljenje ovog aviona koji je valjda za Vilnius leteo, za Litvaniju, da, pa ga je beloruska avijacija prizemljila i tom prilikom je uhapšen jedan opozicioni aktivista. Pre nekoliko godina smo imali nešto slično sa avionom Eva Moralesa. Evo, vi kao poznavalac i tih propisa i svega ostalo, koliko je to dozvoljeno da se prizemlji jedan putnički avion? Apsolutno je, ne, bez preke potrebe, je li tako? Ali prema međunarodnim zakonima, za svaki avion koji radi nešto protivzakonito na teritorijom zemlje, predviđeno spuštanje. Zato i postoji lovačka avijacija. Da li su oni imali obaveštene podatke o tome da je taj opozicionar u avionu? Ili se moglo desiti ono što Ryanair inače radi, zaprašivanje iz vazduha? To je zabranjeno od Belorusijom. Belorusija nije potpisala nikakav sporazum o tom. Oni nisu imali svog Vuka Draškovića koji je to negde 2005. uradio. A kada smo mi u pitanju, dogovorio se naimeno o korišćenju svih naših resursa i tako dalje, ali na ovome radaru 24 časa sam video da Ryanair, nažalost, to radi. To je mogo biti razlog. Znači, neka protivzakonita radnja, i to je slučaj u kom može biti avion spušten. Ne mora biti taj opozicioni razlog. A eto, našao se slučajno u avionu, pa... A oni su rekli čak da je u pitanju bila dojava da će biti neka bomba ili tako nešto vezano za... Pa recimo, to može biti razlog. Eto, zato to je razlog letenja nad kopom. Evo, moj drug, Vladimir Vodopivec, moj... Generacija moja je svoju karijeru letačku završio tako što mu se u Somaliji desilo ono, eksplozija aviona. Eksplozija u stvari laptopa. Etiopija je bila. Etiopija. Da. On je uspeo da spusti avion, živ je, Bogu hvala, i zdrav i tako dalje, ali to bio kraj njegove karijere. Jako mi je žao što nije oprošteni let napravio kako valja, nego je to bilo u laptopu tog samoubice. Taj eksploziv, sva sreća da je avion kasnio, zato što je kasnio 45 minuta. Da se popeo na visinu i dobio puni onaj pritisak koji je imao, raspao bi se. Kao što se raspao onaj ruski avion, ako se sećate sa turistima iz Hurgade ili Šalm Šejka, ne mogu da se setim sada, raspao bi se, nego on bio na dovoljnoj visini da kompresija kabina nije bila takva da bi dekompresija dovela do toga, nego je to kašnjenje bilo zaslužno što on uspeo da vrati avion, zaista podvig nad podvizima je to što je tako završena karijera. Mislim, Vladimir Vodopivec je, kada sam ga već pomenuo, sin Vladimira Vodopiveca takođe, koji je bio naš značajan probni pilot. Imao sam čast da ga poznajem, bio kasnije kapetan u vazdušnom saobraćaju, bio kapetan na Boeingu 707, među prvim našim pilotima, u prvoj grupi pilota koja je otišla na širokotrupni avion, Alfa Golf Alfa, to je prvi naš avion koji je iznajmljen bio, imao je čak i, sećam se priča, jednog sjajnog pilota, Žikice Jankovića, koji je letao taj avion,
jako volao navigaciju, ali taj avion, taj Boeing 707 je za taj North Atlantic Track i uz sve navigacije postoji zvezdana navigacija. On je imao jedan otvor gore na vrhu, toga se lepo sećam, gde se mogao putem zvezdane navigacije otići do Amerike i vratiti nas. Dakle, njihova opštinost južnim krštom, čuvenim južnim krštom, kad lete za Australiju, ne samo na južnoj polulopti se vidi taj južni krst. Znači, zvezdani sistem u obliku krsta. To je, interesantne su priče tih ljudi koji su bili pioniri tog interkontinentalnog saobraćaja kod nas. A svi su manje više bili vojni piloti prethodno, probni piloti i tako dalje, veoma iskusni ljudi. Poslednji, u stvari, čovjek sa najviše godina, sa 96 godina, je Avram Avramović, koga još uvek viđam, još uvek slika, ima neviđenu kolekciju fotografija koje je napravio širom sveta, nigde ne ide bez fotoaparata, bio je nekada vojni pilot. To vam je... Da, to su ljudi, da kažemo, koji su često heroji, o kojima se retko kad priča. Pa evo, samo da se dotaknemo tog slučaja sa tim avionom koji je sleteo u Minsk. Ta lovačka avijacija, dakle, ona postupa tako što upozori pilota da mora da je prati, da slete ili šta već, pod pretnjom da će srušiti avion, je li to? Da, pod pretnjom da će srušiti. Recimo, mi smo imali situaciju 2006. godine, u slučaju jednog nemačkog, ja sam bio direktor za bezbednost i nadzor vazdušnog saobraćaja, kada je uočen jedan Transal, transportni avion nemačkog ratnog vazduhoplovstva, koji je izbacio nešto 20 milja južno od Maljena. I mi nismo znali zapravo šta je izbacio, ali on je izbacio u stvari tečnost. Taj avion može da ponese 16 tona nečega, vojske, naoružanja i tako dalje, ili 8 tona, ima sistem da se zatvori taj deo, onda je avion cisterna. On je 8 tona nečega izbacio. I to je jedna situacija, to je nedozvoljena radnja. Po međunarodnim konvencijama nešto ne smete pikaz izbaciti iz aviona, ne smete ništa da uradite. To je situacija kada podižete lovce koji dolaze ispred letilice koju treba spustiti, daju znak, koriste svetlaće granate, ispaljuju rafal ispred njega, ili sleći ili ćeš biti srušen. Tako. To je ta situacija gde zakonito postupa odbrana zemlje. Tako. Kažem, kasnije se ispostavilo da je bilo mnogo takvih letova koje je German Air Force napravio. Mi smo tom pilotu, potpukovniku šefu, zabranili preletanje naše zemlje, ali nažalost mi smo ih ulovili u 740. letu. Oni su mnogo letova preko nas napravili i mnogo toga bacili i prosuli. To su nedozvoljene radnje, razumete? Postoji čitav život vazduhoplovstva je regulisan međunarodnom konvencijom. Od Čikaške konvencije, tu postoji institucija koja se zove International Civil Aviation Organization, ICAO, i čitav život avijacije je regulisan sa 18 aneksa. Jedan se tiče licenci, drugi se tiče vazduhoplova, treći se... Ja ne govorim sada po redu. Recimo, jedan se tiče investigation u slučaju vazduhoplovnih udesa, jedan se tiče aerodroma, prava putnika, i jedan od tih aneksa je prevoz opasnih materija. Pazite, ako vi ovo što sada vidimo u obliku hemijskih i bioloških tragova i tako dalje, je nedopustivo radnje. Međunarodnim zakonima zabranjeno radnje. Prema tome bi država trebala se odnosi na adekvatan način. Šta se to ispušta? Evo, vi ste rekli sada da je taj nemački avion to ispustio. To je jedna vrsta ovoga. Ovo o čemu ja pričam sada su hemijski tragovi. Da nije teorija zavere, dokaz je što je ovih dana to priznala NASA. Postojanje hemijskih, geoinženjering, tako, je priznala da postoji. To je priznala švedska vlada pod pritiskom zelenih.
švedska vlada uspeli su da izrečuju i zabrane zaprašivanje tim krečom koje Bill Gates dao da pravi nad severom Švedske. Toga neće biti. I uopšte da vam kažem, ovo mislim, postoje jednostavno pokreti u svetu koji se time bave. Mi smo vjerojatno takav mentalitet da ne možemo da ukapiramo da neko može da bude toliko zao da sprovodi geoinženjeri neki. Da te zasipa aluminijom, barijumom, niklom, cinkom, bakterijama, pseudomonas, aurogenoza i fluorescensis i tako dalje. Nemo što shvatite da to neko može da radi. Aluminijum, recimo, kod ljudi koji su umrli od Alzheimera, autopsijom je utvrđeno velike naslage aluminijuma, nanoaluminijuma utvrđeno. On izaziva Parkinsona, izaziva Alzheimera. Ali ovo što sam malo pre rekao, znači on apsolutno utiče na ovo odumiranje raznih vrsta i na biodiverzitet planete Zemlje. Sve pod izgovorom globalnog zagrevanja. Evo, dokaz je, na neki način i priznanje, New York Times je 25. marta ove godine objavio jednu diskusiju koja je vođena na nivou demokrata i republikanaca u Kongresu, gde su se složili da se uloži 100 miliona dolara u zasijavanje, odnosno zasipanje iz vazduha, kako bi se sprečilo globalno zagrevanje. Dakle, to je najotvorenije priznanje. Oni su u stvari rekli da će dati 100 miliona za nešto što već godinama rade. Rade i Amerikancima, rade na svojom teritoriju. Tako da to nije nikakva teorija zavere, nego jednostavno zavera. I ono što se sreće sa jednim vrlo opasnim momentom, što jedan veliki broj naučnika u svetu smatra da je to se čini u svrhu depopulacije stanovništva planete. A to što ste rekli, taj kreč i ostalo da se baca... Na određenom teritorijom je taj kreč... Čemu to služi? Mislim, kakve efekte... To je ono da se vidi kakvi će biti efekti sprečavanja globalnog zagrevanja. Taj eksperiment je bio predviđen za sever Švedske. To je po jedan pojas u kom živi jedan autohtoni narod i to se prostiže do Rusije, je tako? Inuiti. Da, tako je. I oni su bili predviđeni. Mi ih zovemo Eskimi. Da. Ali je ta teritorija trebala da bude tretirana i onda je švedski parlament pod pritiskom zelenih odustao od toga. Zabranio, odnosno, taj eksperiment. To se neće desiti. Ja lično mislim da svetska nauka treba da se upregne u to, da previše avanturizma ima. Ovo kad sam vam malo pre pričao o biodiverzitetu, to je tako opasna stvar. Neodgovorni ljudi vode planetu ka propasti, ka ivici provalije, jednostavno. Ja drugačije ne mogu da razumem to. Posmatrajući svoju ulogu u avijaciji i u vazduhoplovstvu, znači, s jedne strane je bila odbrana zemlje, s druge strane korist od prevoza putnika, brzo komuniciranja, progres čovečanstva i tako dalje, dolazimo do jedne tačke u kojoj se avijacija koristi u najgore moguće svrhe. To je jedna strašna kompromitacija. Za jednog vazduhoplovca je jedna jako problematična stvar. Ljudi često kada vide, dakle, te tragove iz aviona, pre svega putničkih, odmah pomisle da su to ti takozvani chemtrailsi. Ali da li avion prirodno izbacuje isto nešto? Avion, dakle, postoje kondenzacioni tragovi koji nastaju kao produkt, u stvari, izlaska sagorelih čestica kerozina koji izlazi iz aviona, oko toga se zbog vlage odmah zalede, ili tako. I njih praktično avion vuče za sobom. Oni traju desetak sekundi, 15, 20 i nestaju. Polako otapaju se pod uticajem sunčeve svetlosti. Čekajte, jel se to zove chemtrails? Ne, to se zove, da, kondenzacioni tragovi. Zato je chemtrails. Jeste, da. A chemtrails je nešto što se izbacuje iz distributera. Postoje kompanije koje daju i oglase, prepravljaju putničke avione u tankere. Imate sistem rezervoara unutar ovoga, imate prekidač chemtrail, switch on i tako dalje, vi to aktivirate, to se ponekada može videti. Znači, nema, normalno je da sa kondenzacionim tragovima onda počinju switch on, razumete? I to traje u preletu Beograda, napuštaju tu širu teritoriju, isključuje se.
To se vrlo često može videti na nebu. Znači, to je kad je prošarano nebo i kad ostanu. Kad ostanu, kad se razliju. Kad su dugački, da. Da, kad se razliju, kad se u stvari u papirjasto neko oblačje rasture, vi vidite sunce, ali kroz koronu i tako dalje. Ali to što oni izbace do večeri padne na površinu zemlje. I mislim, jednostavno dobrim uređajima za analizu možete utvrditi šta su oni bacili. I to su ljudi radili, širom sveta su radili, postoje ljudi koji su radili analize. Sve ovo što sam vam rekao da je sastav, deo, sastav toga. To je jednostavno zločin protiv čovečnosti. To, mislim, kako sprečavanje globalnog zagrevanja? Čemu se radi? Evo, imali smo nedavno, u istom danu, temperaturu i 12 stepeni i 30 stepeni. Pazite, u jednom letnjem danu praktično, je li tako? Jer ovo je zimski, ovo 12 stepeni, a ovo je letnji dan, 30 stepeni. Tako da je to spregnuto sa HARP, sa tim, tom auroralnom antenom, faznom, može dar magna da napravi, je li tako? Može da... Te stvari su zaista povezane po mene. To pravljenje reflektne površine, to apsolutno HARP funkcioniše po tom principu. Što je sijavanjem ogromne snage od više miliona volti ima refleksinu površinu, što je taj u ionosferi nanoaluminijum, nanobarijum i tako dalje, i pomoću njega ostvaruju, to im je, on je dođe kao ogledalo, mislim, negde, ili kao odbojnik. HARP može da deluje iza optičkog horizonta, može da radi tomografiju, može da izaziva zemljotrese, može da otkriva podzemne hodnike pod zemljom, rude i ostale stvari. Mislim, nažalost, ta stvar je usavršena polazeći od Teslinog eksperimenta sa tim antenskim magnifajerom sa kojim je on radio u Colorado Springsu i sa, de facto, Long Islandom i Ordenkliffom, gde je on gradio taj toren, čuveni Teslin toren za bežični prenos energije. Ja sam negde i pričao kako to funkcioniše, otprilike on je mislio da će sa desetak takvih tornjeva u Evropi i Americi slati energiju na daljinu, bežično, da će napajati je letilice koje lete između Evrope i Amerike, po Americi i tako dalje. Ali kad je J.P. Morganu rekao, kad ga on pitao šta to radi, pa kaže, moja želja je da poklonim svetu besplatnu energiju. On je rekao, to nije smisao moj posla. Ja radim da zaradim, ili tako? I onda je prekinuto finansiranje. A u stvari je to bila jedna kula sa onom pečuškom gore na vrhu, koja je bio emiter, ili tako, visoka 60 metara, a imala ispod toga postroj koji je bio dubok 40 metara, to su bili krugovi, cevi, u stvari, sistem cevi, i na dnu je bio jedan agregat od 100 konjskih snaga, koji je milione volti davao snage na vrhu, koristeći između ostalog i rezonancu zemlje. On je patentirao tu stvar 1905. ali onda interesovanje ratne mornarice, ratnog vazduhoplovstva i Islundu, patent takozvani, Islund se zove čovek koji je sa tim počeo da radi, to je i dan danas pod kontrolom ratne mornarice i avijacije. Znači, postoje, kao što postoje i na Aljasi u Gakoni, taj HARP, postoje na Grenlandu i postoje na severu Noruške. I čitava severna hemisfera je pokrivena praktično tim HARP sistemom. A da li je ovo što pominjete vezano za chemtrails je skorašnja priča ili je to bilo još ranije? Oni su počeli to da rade, oni su to počeli da rade negde 90-ih godina, početkom, krajem 80-ih, čak, izvijem se, počeli da rade i prvi eksperimenti su rađeni u Ontariju, nad najvećim indijanskim rezervatom. To je u početku indijancima bilo interesantno, dok nisu počeli sistematski da se razboljevaju i dok nisu krenula samoubistva, ubistva što se među njima nije dešavalo, onda su plemenske poglavice rekli sad je dosta bilo, pa imate one lovce na chemtrailse,
da li je bilo, nije bilo, bilo je sudskih procesa oko toga, pa su to negde na severu Engleske eksperimentisali sa tim i tako dalje, ali intenzivnije je to krenulo recimo od 2000 i neke godine, 2005. 2006. godine smo već viđali te tragove. Mnogi koji su pre toga otišli u penziju nisu ni viđali to, je tako. Kasnije su viđali, ali nisu baš prepoznavali kada je sad će neko, ovo nije valjda lud da upotrebljava avijaciju da truje, tako. Dok nisu ozbiljne ekipe naučnika počela time da se bave, da uzimaju uzorke, da saopštavaju sastav svega toga i tu nema nikakve dileme da je to geoinženjering, tu nema diskusije uopšte. Jedna nedozvoljena radnja, u stvari. A da li su i velike ove, da kažemo, renomirane aviokompanije uključene u to ili samo... Pa mi smo ovako utvrdili da, šta smo videli, to su uzorci, ali je najviše aviona bilo Turkish Airlinesa, znači Austrian Airlines, Wizz Air, Ryanair, niskobudžetne aviokompanije. Tu ima jedna neobična stvar, recimo kada je Ryanair u pitanju. Ryanair je, kada je moj kum, kapetan u vazdušnom saobraćaju, pre 25 godina otišao u Ryan, a Ryan je imao 17 aviona. Sada ima preko 500. Mislim, trik je malo, kako možete za 15 eura leteti ili 20 ili 30 eura od Beograda do Pariza, recimo to, s jedne strane. S druge strane, to su avioni koji ne sleću na te kardinalne glavne aerodrome, nego sleću u konzervirane vojne baze gde je pista u upotrebi još uvek. I to je najzgodnije područje da se tu i naspe po nešto. Sem toga, prtljak kog nosite je minimalan. Vi ste demotivisani da ponesete bilo šta teže od novčanika u takvom avionu, zato što se papirno naplaćuje. Dakle, ima 737 Boeing u glasu, Boeingzi u pitanju, ima prtljažnik isti je za sve. Za one koji normalno putuju i za one koji putuju low cost. Razumete, to mesto se popunjava, znači mi vrlo je logično da se tako dolazi i do... Oni nemaju avion stariji od 2 godine. Oni nove avione dobijaju. Čim avion napuni 2 godine eksploatacije, ide dalje, oni dobijaju nove avione. Neko to mora finansira, razumete. Wizz Air pripada Indigo grupi sa Ruševoj, kompanija. A ova kompanija takođe povezana sa nekim izvesnim Olirije na čelu kompanije, registrovano u Irskoj, ali je očigledno neki ozbiljan američki kapital u toj kompaniji. Inače, ne bi mogli da stvarno, ne, je prosto nevjerovatno kakve su cene karata. I postoje određena pravila. Nije ni čudo što ih... Dakle, to se ponovo vraćam na to što me pitate za Belorusiju. Tu bi svašta moglo biti. Razumete? Možda poslednja stvar da baš eto nekog ko se pobunio protiv Lukašenka uhapsi. Ali sasvim sam siguran da to ne bi moglo nad Belorusijom tako da prođe kao što prolazi. Nad našom zemljom, kad se ja povremeno napišem na Facebooku, gledajte, rodeo nad Beogradom. Od neverovatnih slika koje sam ja napravio. To je takvo zasejavanje da je to uoči onog lockdowna. Nekoliko dana uoči toga. Nikada nisam video takvo nebo na Beogradu. Činilo mi se da je izuzetno nisko to zasejavanje i to. Tako ružno izgledalo. Nije. Možete videti na društvenim mrežama, postavljaju ljudi, snimaju, počeli su da gledaju nebo, to je najvažnije. I ja se bunim, recimo. Meni to smeta, ja nisam dao, moje ustavno pravo je da budem zdrav. A ja nisam dao pravo da niko vrši, to član 25 Ustava, vrši eksperiment na mnom. Bilo koje vrste. Da me osvetljava globalno ili da me zamračuje globalno. A mislim da bi tim primjerom trebali ostali građani da pođu da poveruju da se to dešava jednostavno. Ja to ne pričam da bih širio paniku, nego da kažemo, ej, basta, ne može. Da li bi u slučaju nekog, evo, pošto oni stalno pominju tu zelenu agendu,
oštećenja ozonskog omotača u nekoj ekstremnoj meri došlo do prizemljenja svih aviona? Da li to smeta? Pa gledajte, da vam kažem, ja lično mislim da je jedno veliko ozbiljno poigravanje sa planetom Zemljom postoji. Evo sad opet vraćam na tu priču o ugroženom biodiverzitetu. Pa to je jedna strašna igra. Šta nestanu sve, svi mikrobi, sve biljke, sve životinje. Pričamo o 25 do 35 hiljada vrsta je ugroženo, je u crvenom na planeti Zemlji. To je stravično poigravanje. To nema niko prava da radi. Nikakve Ujedinjene nacije ne mogu donesu odluku. Za pojedinačno mene. Dobro, ali s druge strane, kada pominjemo to zaprašivanje iz vazduha i ostalo, neko čak pominje da se i vojni avioni koriste za to. Koriste se vojni avioni, koriste se tankeri NATO-a i drugih. Pa vojni avion je bio taj Transal. German Air Force 363, kog sam ja ulovio, odnosno ne ja, nego posada Jovanović, Milićević, ga je videla iz ATR-a, letela iz Tifta, bili su ispod njega, nebo zasuto oblacima, svetsko prvenstvo u futbolu u Nemačkoj, potpuno pokriveno, dakle, nebo, i čovjek ide i oni sad po poziciji znaju da je to 20 milja južno od Maljena, zato što imamo jedno, ja radio sredstvo na Valjevu, Viktor Alfa Lima, to svaki vazduhoplovac zna, u tom pravcu se leti. Oni su njega videli. Na osnovu toga smo krenuli u analizu koliko puta je taj German vojni avion Transal dobio odobrenje i koliko puta je preleteo našu teritoriju. Za glavu smo se uhvatili kad smo ukapirali. Taj čovek je izjavio novinaru Šterna, novinaru Zelenih, koji je preneo našoj novinarki, koja je pisala članak 2006. godine u NIN-u o tome, mene intervjuisala oko tog leta, našao ga je novinar Šterna, ali nije pitao šta se to nad Srbijom desilo. Pa kaže, znate šta, svet u kome živimo nije savršen, zbog ovoga može da se izgubi posao, a i glava. Time je priznao šta je, u stvari. Nosio i otišla je ekološka ekipa. Ja sam sazvao, u stvari, sastanak, bio sam direktor za bezbednost i nadzor, sazvao sastanak svih relevantnih, Ministarstvo zdravlja, spoljnih poslova, policije i tako dalje, i bili su tu iz uprave za ekologiju, otišli su na lice mesta. Nisu mogli ništa da ustanove, ali je neko od razumnih ljudi sa Maljena rekao, vidjet ćete za godinu dana, dve godine po umrlicama, šta je bilo. Šta su tu bacili, misli, to je nedozvoljena radnja, izbacivanje bilo čega iz aviona po aneksu o prevozu opasnih materija, međunarodnog vazduhoplovnog zakonodavstva. Svako ko je potpisnik Ujedinjenih nacija je dužan da se toga pridržava. Ali ono, to ponašanje je opasno za planetu. Šta je dozvoljeno Jupiteru, nije olovima, otprilike. Neko misli pojedinačno da to može da radi. Neka sila ili neka multinacionala ili neko ko je prebogat jednostavno, poput tog Gatesa, koji u meni nije normalan tip. A da li mislite da u svemu ovome postoji i neka druga komponenta, to je možda da se tim nekim globalnim pomračenjem sunca zaplaše ljudi? Znači, ne samo da se ugrozi njihovo zdravlje ovako, mislim, fiziološko, nego i psihičko, mentalno zdravlje, znamo da je sunce izvor života. Da. Pa gledajte, mislim, jako je jak ta priča o Robertu Malthusu i o beskorisnim izrelicama. To je jaka priča i to ima jako dugu tradiciju. Negde je jako ta eugenička priča raširena. Recimo, Bill Gates je eugeničar u četvrtoj generaciji u svojoj porodici. Jako mnogo značajnih ljudi su sledbenici te Malthusove teorije. Pa, eto, možda se ponavljam, ali ko nije čuo neku od tih emisija, plan da se planeta Zemlja svede na 500 miliona do milijardu ljudi, a nas sada ima 7 milijardi. A do 2030. će nas biti 8 milijardi, ali to ne ide tako progresivno.
kažu da na zemlji ima prostor za 90 milijardi ljudi. Problem je šta će, obzirom da eto taj trend Institut iz Amerike najavljuje da će 100 najpametnijih ljudi, taj Cesar Salente koji ga vodi, ih je okupio, da naprave neku prognozu šta će se desiti do 2030. godine. To je bilo 2020. u narednih 10 godina. Rečeno je da će od 4700 zanimanja nestati 2700. Između ostalog i zanimanje programera. To će veštačka inteligencija raditi. Znači, izuzetno mnogo ljudi je na putu da ostane bez posla, a vi ćete ili dobiti rat, ili ćete morati dati neku socijalnu pomoć. Recimo 5 eura, 5 dolara po glavi. Ali to je puta 7 milijardi dnevno. To je puta 7 milijardi dnevno, puta 365 dana u godini. Dakle, bogati nisu spremni da dele to uopšte. Tako da, ih s te strane razumem, ali osuđujem. Razumete? Jesu li vama nekad nešto nudili u smislu toga da prevozite nešto što ne znate šta je i tako dalje? Ne, oni biraju kome će to ponuditi. Biraju. Nema tog novca, nema te mogućnosti da, ako ja posumnjam u nešto, razumete? Ako posumnjam u nešto da je nehumano, protiv zakonita i tako dalje da uradi. Ne samo protiv našeg stanovništva, nego protiv stanovništva planete. Mada da vam kažem, kad odete u Vazduhoplovnu akademiju, kad postajete vojni pilot, te kasnije sam ukapirao, to je škola za profesionalne ubice. Ali u odbrani zemlje, tako. Objektivno. Lepo zvuči pilot ratnog vazduhoplovstva i tako dalje, ali vi učite da gađate, raketirate, bombardujete. Znaš se čemu to služi? Služi uništenju žive sila, tako koja vas je napala. Mi smo polažući zakletu izgovorili jedan takav tekst. Je li tako? Da ćemo položiti život na oltar otadžbine ukoliko bude napadnuta sa strane. U ostalom, bili su i proračuni da je životni vek pilota koliko aviopoletanja, 2,5 traje, u proseku, je li tako? Pogođen si i nemate više. Ili si iskočio pa si zarobljen, ili te nema, zaista. I ti pristaneš na to. Kod nas je bio veoma izražen taj patriotski moment. Veoma izražen. I to se nekako i zadržalo. Razumete, čitavog života ste u tom fazonu. A naravno, imate, sasvim sigurno ima i naših ljudi među onima koji vozite tankere. Imate ljude koji tako doživljavaju čitavu stvar, jednostavno. To je moj posao. Verujem da je tako. Da, to je, ajde kažemo, to je tužno kad neko shvati da, odnosno prihvati da mu je to posao. Imate pokajničku priču jednog pilota koji je to radio, koji je rekao ili ja ovo više neću da radim, ja se kajem, duboko kajem. Ja kaže, verujem u Boga, ja idem u crkvu, a ipak sam radio ovo. Dakle, šta će biti s mojom dušom? Ima ljudi koji imaju ozbiljnu grižu savesti oko svega toga. To se uglavnom dešava, kažem vam, tankeri, NATO aviona, dalje NATO aviona, ili tako, tankeri NATO aviona i određenih civilnih kompanija, uglavnom low cost, ali civilnih kompanija koje nekako, pazite, aviobiznis, je uvek biznis na granici isplativo, ali to je nekim konsenzusom se utvrđuje da je to potrebno jednoj zemlji, jer ako neko misli da je to sjajan i pretredno isplativ biznis, jako se var. Mislim, zato što je to prvo, avioni su skupi, održavanje aviona je skupo, plate zaposlenih u avijaciji su velike i tako dalje, i to sve nekako mora htela ili ne, da... Putnika su maksimalna. Maksimalna, naravno. Maksimalna i to negde, tu uvek mora postoji neka kasica prasica za subvenciju aviokompanije. Evo sad kad smo mi, bila je vika kad je Air Srbija dobila, ja sam gostovao na Novoj sa Mijetom Šukovićem u priči o tome da li je u redu što je Air Srbija dobila 56 miliona dolara subvencije. Maraka ili dolara. Eura ili... dolara, ja sam rekao, čekajte,
Lufthansa je tražila od Nemačke države 10 milijardi maraka, a dobila je samo 9. Prema tome, mislim, nije u redu, pa moraš pomagati sobstvenog avioprevoznika, to je pitanje suvereniteta, to je pitanje ekonomskih odnosa, to je pitanje napretka države, jednostavno. To je izuzetno važna funkcija države, mislim, jednostavno. Da, evo vidimo, Crna Gora je pošto poto ima sad opet aviokompaniju, jedan avion, ali... Apsolutno razumem. Ja sam bio nesrećan, ja sam jako mnogo uradio, to kolege znaju da ta kompanija svoje vremeno se generiše i tako dalje. Pa to je jedini put izlaz Crne Gore iz izolacije. Kojim putevima oni da idu? Nemaju više ni onaj feribot, Sveti Stefan, koji je bar otprilike vozio šta kroz gudure Albanije da se povezuju sa svetom, njima je potrebno to. I Crna Gora potpuno razumem i odobravam i drago mi je da je, eto, ne znam zašto, ali obnovljena u sličnom nazivu i sličnoj ikonografiji. Taj oro je vrlo sličan onome što je bio Montenegro Airlines. Sada Air Montenegro. Da. Isti su piloti, isti je tehnički sastav. Pa da, samo druga firma, da. Infrastrukturno govoreći, čini se da je Srbija veoma zaostala kad su u pitanju civilni aerodromi. Evo, imamo aerodrom u Nišu, osim Beogradskog, imamo, ajde da kažem, trenutno nije u našoj kontroli, ali Prištinu. Imamo neke aerodrome koji se stalno pominju da će početi da se koriste, to je aerodrom Ponikve u Užicu, aerodrom Morava, koji je čak i otvoren, valjda, pre dve godine, tako nešto. Nemamo aerodrom u Subotici, u Novom Sadu i tako dalje. Kako to objašnjavate? Kada ste govorili o aerodromskoj infrastrukturi, postojala je uvek jako mnogo ideja. Znači, mi imamo jako lepa letilišta u Subotici, u Novom Sadu, u Sremskoj Mitrovici, u Kraljevu, u Valjevu, u Kruševcu, sada nova pozicija, je li tako? I tu zakazuje po meni taj Vazduhoplovni savez Jugoslavije, koji je rasturanje Vazduhoplovnog saveza Jugoslavije. U stvari svede na jedno paragliding druženje, veoma ljudi koji veoma neproduktivno to rade. Mislim da tu treba napraviti u stvari jedno udruženje aerodroma te kategorije u Srbiji, koji će se međusobno povezivati, koji će... Šta je tu potrebno? U stvari, šta je tu problematično? Znači, vi, da biste napravili međunarodni aerodrom od toga, morate imati pasošku i carinsku kontrolu shodno našim zakonima. Ali to može da se napravi u svakom od tih gradova ad hoc. Razumete? A na te travnate piste, recimo na Trsteničkom aerodromu, imate pretpolja koja su asfaltirana. U Valjevskom takođe. Tu mogu 100 avioni da... Tu je i problem broja putnika. Razumete? To, kada bi to bili avioni koji prevoze 20 putnika, to bi bilo sasvim 10 do 20 putnika, sasvim okej da se razvije čitava priča. Na nivou države je i razvijeno preduzeće Aerodromi Srbije, koje, međutim, ja ne vidim da bilo šta radi, da bilo kakvu maštu upotrebljava u tu svrhu. Znači, s jedne strane, nemate Vazduhoplovni savez koji je zainteresovan za razvoj motornog letenja, žičarstva, tih sportova koji su ključni sportovi. S druge strane, imate to preduzeće koje ništa ne radi, koje ne razvija čitavu tu priču, a to bi se sa određenim tipom aviona moglo razviti. Smederevo ima izvanredan aerodrom. Ne samo da ima Smederevo aerodrom, imate aerodrom u Kovinu, napušteni vojni aerodrom sa vrlo dugom pistom. Smo mi nekada sletali mlaznim avionima, mislim da je tu... nikakvih problema. Kada bi neko pametan želeo to? Pančevo ima aerodrom. Mislim, imate dosta aerodroma. Vršac ima aerodrom. Evo sad je pripojen Vazduhoplovnoj akademiji u Beogradu. To je ona bivša srednjotehnička škola Petar Drapšin. Postoji jedinstvena organizacija. Treba uraditi produženje piste za 400 metara. Pista je već asfaltna. Znači, eto, taj deo Vojvodine, Srbije je povezan na granici s Rumunijom, praktično će imati tu vrstu saobraćaja.
To isto je moguće u Novom Sadu, to isto je moguće u Subotici. Nema nekih problema, nego tu je potrebno i malo više aktivnosti. I interesantna stvar se tu, a nekada je mnogo više entuzijazma postojalo u vazduhoplovstvu, ali su, znate, vazduhoplovstvo vodili ljudi obrazovani, ljudi sa specifičnom težinom, bilo je među njima. I predsjednika Savezne vlade, to je bio Žižić svojevremeno, predsjednik Vazduhoplovnog saveza, pa je onda bio general Vojsavljević, pa general Mirković koji je bio načelnik generalštaba, pa gomila nekih vrlo značajnih pukovnika i generala i političara na kraju krajeva. A sada imate jednog zanemarljivog čoveka, jednog čoveka koji nikakve veze sa avijacijom nema, neću ružno sada da pričam o njemu, ali nema nikakve veze, ali u četvrtom mandatu je on već tu u svojoj 70. Ne znam, trećoj, četvrtoj godini. Ne znam ni da li je negde radio čovek. Znam šta je po zanimanju. Nažalost, veze nema sa avijacijom, je tako, ali to nije radio u tom poslu, nikada. Ali je društveno-politički radnik, profesionalno. Razumete? I nema, tako se ne gradi avijacija. Razumete? To mora bude neki visoki profesionalac, neki vazduhoplovac od ugleda da povuče čitavu stvar nazad, napred u stvari da i rovi vuku nazad. U redu je da povuče napred, da osmisli te aerodrome Srbije i tako dalje. To nije teško. To ne traži ni mnogo para. Čak, razumete? To kao da neko neće da se desi u ovoj zemlji. Postoji problem. To je baš tužno, ajde da kažemo. Mi ove godine slavimo, prostite, ove godine slavimo 100 godina od osnivanja nacionalnog aerokluba Naša krila, koji je krenuo sa ogromnim entuzijazmom, doveo do ogromnog razvoja vazduhoplovstva. Mi smo u oči rata imali 7 fabrika aviona, drugog svjetskog rata, 7 fabrika aviona u Srbiji. Mi smo bili jedna srednje razvijena industrijska zemlja, ne zaostala agrarna, kao što pričaju. Recimo, evo, prva naša fabrika aviona, sticajem određenih okolnosti, je zgrada na Novom Beogradu porušena i pored naše velike borbe Ikarus, koji tu bi napunio sada 100 godina, uskoro. Jedan od prvih akcionara je bio Gedeon Dunđerski, razumete? Pa onda Dimitrije Konjović. On je bio pilot u austro-ugarskom ratnom vazduhoplovstvu. Pa Emil Zelac, koji je bio i takođe u austro-ugarskom vazduhoplovstvu, ali je bio akcionar te prve fabrike aviona. Ovde ste, znači, imali Ikarus u Beogradu, Rogožarski, Zmaj. Zmaj je onaj koji pravi kombajne, to je isto bila fabrika aviona. Hariken je slapao pred sam svetski rat, imali ste Teleoptiku u Zemunu koji je proizvodio avionske instrumente, imali ste UTVA u Pančevu. Nekako u tom periodu je UTVA iz Zemuna, gde je osnovana, prešla u Pančevo, u Zemunu je osnovana, kao radionica za popravku jedrilica i eto, to je jedina preživjela fabrika na teritoriji bivše Jugoslavije, razumete. Onda su krenuli, znači, rekao sam, Ikarus, Zmaj, Rogožarski, imali smo fabriku avionskih motora, Vlajković i sin, u Rakovici, imali smo fabriku avionskih guma, imali smo 38. godine svetsku izložbu aviona u Beogradu. S povodom toga je napravljen sajmište koje kasnije poslužilo kao koncentracioni logor. Imate onu kulu koju je, koliko se ja sećam, radio Brno, kulu s koje se moglo padobranom skočiti. To je bila atrakcija. A izložba je bukvalno bila švedska. Znači, svetska. Izlagači su bili najrazličitiji, recimo to je bilo i vreme nekih ne tako loših odnosa sa Nemačkom, recimo njihova eskadrila koja je došla u kompletnom sastavu, praktično je to bio puk avijacijski koji je učestvovao u svemu tome, išli su izbacili iz aviona venac na Topolu, na Crkvu Svetog Đorđa gde je sahranjen kralj Aleksandar, što je bilo odavanje posebne onako počasti. Italijani su sa najmodernijim avionima svojim došli, Francuzi ni sa svojim avionima i tako dalje, bio je jedan sjajan happening. To vam je bilo otprilike na nivou današnjih Farnborough ili Lebuža ili Žukovsko. Ukolo svetska izložba aviona. Svega najboljeg što je u tom trenutku bilo na sceni.
To vam je bila neka pozicija od koje smo sada jako, jako udaljeni. Nažalost. Da. Nadamo se da ćemo popraviti poziciju. Hvala mnogo, gospodine Vukašinović, što ste bili naš gost. Hvala vama što ste mi ukazali gostoprimstvo. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Prijatno.